Postoji jedna arapska poslovica koja kaže da ovaj svet nije mesto na kojem se odmaramo, nego mesto na kojem se testiramo. I čini mi se da danas, kada žalimo za Muamerom Zukorlićem, možemo mirno da kažemo da je on za života na ovom svetu testove položio i da je sigurno zauzeo ono mesto kojem je težio, mesto u dženetu, raju, mesto koje je nagrada, mesto na kojem njegovo ime Muamer doživljava po noću svog značenja dugovečnost. Veoma obrazovan, posvećen širenju ne samo svoje vere, nego i znanja, on je u teškim vremenima, komplikovanim, opterećenim ratovima i žrtvama, savršeno sprovodio ono staro pravilo koje kaže da trenutak strpljenja u trenutku besa sprečava hiljadu trenutaka žaljenja. Za njega baš zato vera nije bila nešto što nas deli, već upravo suprotno, mesto susreta, spajanja, mesto na koje možemo da razmenjujemo dobro, razumevanje i ljubav, a ne mržnju, i uvek iz nerazumevanja nastalo zlo. Zato je najveći deo života, i kada je bio muftija, i kada je postao poslanik, i više od poslanika, što smo svi znali, posvetio onome u čemu je s prvom vide osnovu iz koje razumevanje i dobro jedino i mogu da nastanu. Posvetio se školama, univerzitetu, znanju koje je smatrao ključem kojim se zatvaraju vrata mržnje, a otvaraju ona vrata kroz koje ulaze tolerancija, zajedništvo, saradnje. Kao Bošnjaku, muslimanu, njemu je Srbija bila domovina, njegova država, ali u istoj meri svojom je doživljavao i Bosnu, ubeđen da samo bliskost svih ljudi na ovim prostorima obezbeđuje dugotrajan, a preko potreban mir. Zato i kada sam razgovarao sa njim, uvek sam dobro shvatao da je podržavao svaku ideju povezivanja, izgradnju puteva i ono približavanje koje bi omogućilo da jedni druge doživljavamo kao komšije, prijatelje, a ne kao rovovima izdeljena plemena. Napredak, civilizacijski iskoraci nisu bili u neskladu sa njegovim verskim uverenjima, već su proizlazili iz njih, iz ubeđenja da je Božja volja da dok smo na ovom svetu verujemo da on može da bude bolji, da nam je zadatak da takav bolji svet napravimo.